najbolji prijatelji. Večeras je žurka kod mene. Sigurna sam da će da bude fantastično. Sjajno! Jupi! Zabava! Svi iz našeg razreda reći, skoro svi. Jupi! Mislim da znam ko nije pozvan. Konačno se srećemo, draga Tara. I konačno ću se osvetiti za ono što je tvoja majka učinila. A kad te se otarasim, preuzet ću zemlju. Jedan biftek, kako želite da ga spremimo? Može li srednje peče? Krvav! Donesi ga s mesta! Dimitri, Hugo, Klara, Jasmin i ja. To će da bude žurka godine. Tako je. Svi će da budu tamo večeras. Hoću reći, svi sem Tare. Ona ne može da očekuje da baš svuda bude pozvana. Pored toga, koja je svrha njenog dolaska kad je odbačena? Nikad se ne zna. Možda ćeš večeras ti da budeš odbačena. Vidi. Izgleda da naša hrabra Tara ima jednu slabu tačku. Požuri! Zašto ti je toliko trebalo? Kako si nesposobna! Via transformus! Prijatan obrok. Hvala. Ne mogu da verujem. Sandra je pozvala sve se mene. Ne vidim razlog zašto je odmah ne bi pretvorila u čivavu. Mislim da ću da svratim na tu žurku večeras. Siguran sam da će tamo da bude nekoliko zgodnih devojaka. Hvala, Kal. Prava si podrška. Ma samo je začara i zaboravi na to. Neće ni da se seti da priređuje žurku, pa neće ni da bude tamo. To će naučiti pameti. Ne, bez čarolije. Nikada neće imati nijednog prijatelja običnjaka zbog nje. Pa šta? Svakako imaš nas. Tako je, samo sam se šalio. Nikad ne bih otišao na tu žurku bez tebe. Pogledaj, Via reformu! Baš da vidim da običnjak uradi to. I pogledaj šta sam danas naučio. Pazi sad! U pravu ste. Koga je uopšte briga za tu žurku? Drugari, toliko vas volim. Vi ste moji najbolji prijatelji. To ti misliš, lepotice. Ali znaš i sama da su prijatelji nestalni. Moje je! Pobedila sam! Varala si! Video sam da si varala. Nisam varala. Nisam ja kriva što vi loše igrate. Ha? Šta? Tara, šta je s tobom? Ponašaš se tako čudno od kako smo počeli igru. I sad još i varaš. Siguran sam da je to zbog one žurke. Nisam varala, a za žurku me nimalo nije briga. Zašto jednostavno ne ideš bez mene? Znam da umireš od želje. Drugari, ne svađajte se. Prepala sam se. Zašto i ti ne bi otišla na žurku? Ali treba prvo da se presvučeš. Nažalost, to nije maskembal. A sad me ostavite na miru. Dosta mi vas je bilo za jedan dan. Ko je tebe zvao? Šta je sa vama dvoma? Gledate me kao da imam dve glave. Zar vam nisam rekla da me ostavite na miru? Via transportus. Do video kluba. Šta smo i mi uradili? Misliš da je to zbog žurke? Takvo ponašanje nikako ne priliči Tari. Mora da se nešto dogodilo. Tara! Zašto je ova užasna mreža razapeta između mojih stabala? Smesta je skloni odatle. Moja draga bakice, do sada bi trebalo da znaš... Ej!
smo sredili. Via Eliminius. Sad je mnogo bolje. Ovi tinejdžeri me izluđuju. Dovoljno je to što si ti. Da, to što sam ja pas, ne moraš da me podsjećaš. Ni to nije tako loše. Udobna sofa za spavanje, ukusna hrana, život je sjajan, draga Izabela. Dobro, hajde, tata. Sklanjajte se s puta. Ja, odbačena. I to na svojoj žurci. To je van pameti. Hajde da još jednom pogledamo listu zvanica. Ne! Šta? Šta nije u redu? Imamo jednog dečka više. Sjajno. Ne, nije sjajno. Razmisli malo. Ako taj dečak nema partnerku za igru, družit će se s nekim drugim dečakom. Shvataš li šta se onda dešava? Da, devojka koja je trebalo da bude partnerka tog dečka ostaje sama i na cedilu. Odbačena. Livija, šta ako zaista budem odbačena na sopstvenoj žurci? Šta onda da radim? Onda će tvoj društveni život da bude uništen. Sklanjat će se tebe kao od prljavih čarapa. Izbjegavat će te kao da si bolesna. Šta da radim? O, mama. Šta se to dogodilo sa mnom? Zbog čega se ponašam tako zlo? Najednom se osjećam bolje. Idem da im se izvinim. Via Transportus! Polako, izgnječit ćeš sav čip za žurku. Livija, imam ideju. Zdravo, došla sam da... Da vas nađem! Pođite sa mnom u vilu, s mesta! Tara, šta se događa sa tobom? Umukni! Via Levitus! Pazi! Videla si ono svjetlucanje oko njenog srca? Znao sam, neko je začarao Taru. Ne, ako ona umeša i svoje moći, to neće dobro da se završi. Via Levitus! Via Opacus! Draga moja Tara, uskoro nećeš imati ni jednog prijatelja. A kad ostaneš sama, nećeš imati nikakve šanse protiv mene. Nikakve šanse. Izlazite! Via Miniturus! Hajde, Kale, nemamo izbora! Paži, Via Sominus! I šta ćemo sad? Ne možemo nikud kad je Tara u ovakvom stanju. Znam, ali treba da stignemo do vile pre nego što se ona probudi i ponovo izgubi kontrolu. Ko je to? Otkud mi ovde? Njih dve mora da su sve ovo videle. Zdravo, došli smo da pozovemo Taru na žurku. I tebe, Kal, ako želiš da dođeš. Baš lepo. I ti si pozvana, naravno. To jest, Sandra. I ona može da dođe, zar ne? Da, naravno. Samo što smo krenule da pozovemo Taru. I sad se sećam. To je bilo u video klubu. Via Mintus! Čarolija je tačno oko srca. Da pogledamo malo bliže. Wow! Pogledaj! To je čarolija za menjanje raspoloženja. I aktivna je kada je Tara s ljudima koje voli. To objašnjava njeno ponašanje. Vidjet ćeš, kad se probudi, opet će da nas napadne. Šta nam je činiti? Pokušala sam da dođem do učitelja Čema, ali on je na simpozijumu. Na simpoziji čemu? Tara je prvi put promenila raspoloženje kada smo išli ka vili. Hajde da se prvo vratimo tamo. Galant bi trebao da krene s nama. Ako ga Tara bude napala, bit će gusto. Ne brini, Tara. Dovešćemo te u red.
Krvavi biftek, prijatno? Ovo mesto je tako prijetno. Voljela bih da je sada sa mnom moj dragi prijateljiče. Mislim da će mi ovo biti glavna baza kad preuzmem zemlju. A to bi se već dogodilo da Tarina majka nije upropastila moje planove pre nekoliko godina. Ali njena ćerka neće moći da me zaustavi i uskoro će čitava zemlja da bude samo moja. Nijednog traga. Sada već brinem. Našao je nešto. Ne bih rekla da ovde prodaju tako velike cipele. Ima nešto na đonovima. V kao vampir. A ovo liči na slovo S. Serena. Pa ona je ta koja je začarala Taru. Ona je bila zakleti neprijatelj Tarine majke, a sada želi da se osveti i ćerki. Ovo nije dobro. Ni malo. Hoćeš da kažeš, ako je Tara ne zaustavi, čitava zemlja će da bude užina za vampire iz drugog sveta. Upravo. Situacija je ozbiljna. Treba odmah nešto da učinimo. Prisutna sam na simpozijumu. Molim vas, ostavite poruku. Sve je jasno. Ovo treba sami da rešimo. Možeš li da je nađeš? Ne znam. Mogu da pokušam. Serena. Nemamo nikakve šanse, sem ako Tara nije sa nama. Pazi, neko dolazi. Dobro je, nije nas primetila. Via Transportus. Znala sam. U redu. Odlazim. Via Transportmus. Hej, ima li koga? Bakice, Manitu, Kal, Spero. Tvoji baka i pradeda su izašli u šetnju, Tara. A tvoji prijatelji su te napustili. Uplašila si ih. Pomislili su da si previše opasna. Kal i Spero? Ma šalite se, gde su? A Galant? Nisi mu valjda naudila? Ko si ti? Prijateljica tvoje majke. Prijateljica moje majke. Neobično. Nije pominjala da ima džinovska usta za prijateljicu. Ne bih se podsmevala da sam na tvom mestu. Tvoja majka te čeka u srebrnoj veštici. Otkud mama u srebrnoj veštici? To je nemoguće. Ali ipak bih trebalo da proverim. Otvaraj ta vrata! Via Lexus! Ovoliko pešačenja da bismo pozvale Taru na žurku i da ti ne bi završila kao odbačena. I da te ljudi ne bi izbjegavali kao da si bolesna. I da bi... U redu, razumela sam. Ni ja ne mogu da verujem da smo prešli ovoliki put da bismo... Evo, našli smo je. Ona je u srebrnoj veštici. U srebrnoj veštici? Odakle ju hrabrosti da ode na Tarino omiljeno mesto? Kladim se da postoji dobar razlog. Galant se uzbudio. Mora da je Tara u nevolji. Treba da nađemo Serenu i to odmah. Ajmo! Via Transportus! Do srebrne veštice!
Ne mogu da verujem. Mora da postoji makar još jedna soba za njene roditelje. Ne, to je jedna jedina. Tara živi sama u ovoj straćari. Veruješ li? Ne. Ponuda za posao. Potrebna konobarica u srebrnoj veštici. Razgovor večeras u 6. Skoro je 6. Tara mora da je već tamo. Hajdemo. Zatvaramo. Doviđenja. Jeste li zadovoljni? Svi su otišli? Gladna sam. Nema problema. Jedan krvavi biftek odmah stiže. Došli smo baš na vreme. Ali Kal, mislim da se pretvaram u... Ne sad! Zar ne možeš da se kontrolišeš? Ima li koga? Tara, otkud ona ovde? Sparrow, jesi li sigurna da će ovo da uspe? Ako ne razbijemo čaroliju, bit ćemo u gadnoj nevolji. Ali nemamo drugog izbora. Juhu, ima li koga? Mama! Ne veruj svemu što ti govore, draga moja Tara. Upravo si, Sparrow, nemamo drugog izbora. Na 3. 1, 2, Tara! Čuj, Tara, znam da sam se loše ponašala prema tebi, priznajem. I zaista mi je žao. Mislim da bi trebalo da budemo prijateljice. Ne, ovo nije trebalo da se dogodi. Daću ti i recept za masku za lice od kozjeg sira. Ali to je trebalo da bude naša tajna. Ostavi me na miru. Pozivam te na svoju žurku večeras. Večeras, tačno u 8. Tara! Šta ste vas dvoje radili za zavese? Igrali se žmurke? Jej, šta se to dešava? Očigledno vam je drago što me vidite. To je jedini način da razbijemo Sereninu čaroliju. Pazi, Tara! Via Levitus! Evo i mene, Via Levitus! Via Torcerus! Da se nisi usudila da povrediš moje prijatelje! Via Eliminus! Via Torturus! Rekla sam ti da ne diraš moje prijatelje! Via Eliminus! Pa, meni je bilo dosta. Tara, ne zaboravi, ja sam prijateljica tvoje majke. Ne bih baš rekla da je tako. Treba da se stidiš. Pokušala si da manipulišeš Tarinim osjećanjima. Možda, ali ja imam neraščišćenih dugova s njenom majkom. Ona me je zaustavila u mom pohodu na planetu Zemlju. Mislim da je došlo vreme da idemo odavde. Via Transformus! Ja ne umem da letim! Ona nam više neće praviti probleme. Evo Galanta. Da, vidimo da li je učitelj dalje u sanatorijumu. Učitelju Čem! Učitelju Čem! Bio sam na simpozijumu, Kal, simpozijumu. Dolazi ovako. Serena,
Zahvali se timu Alfa što te je sprečio da se opet uvališ u nevolju. Bili ste sjajni drugari. Učitelju Čem, sačekajte! Želela sam da ga pitam zna li nešto u vezi s mojom majkom. Pitaćeš ga nekom drugom prilikom. A umeđu vremenu, mi smo tu za tebe. U redu, vreme je da sve zaboravimo. Via Mintus! Polako, Tara, ne želiš valjda da zaborave da su nas pozvali na žurku. Na žurku? Kakvu žurku? A, da, svi ste pozvani. Imamo još toliko toga da pripremimo. Hajdemo. Ovo je naša prva žurka s običnjacima. Vidimo se u 8. Ova žurka je sjajna i svako ima partnera za igru. Jordan, ne skida pogled s mene. Hej, čini mi se da se oni tamo sjajno zabavljaju. Vidimo se! Stvarno imaš partnera, kažeš, a? Znala sam da nije trebalo da ih pozovem.